Prinosi na oko 70.000 hektara pod kukuruzom variraju od jedva 5 tona po hektaru u obodnim delovima Deliblatske peščare do 9 tona u nižim delovima Južnog Banata. Tamo gde nije bilo kiše, prinosi su daleko niži od očekivanja. Tamo gde je bilo kiše i na ovim nižim terenima na kojima se sada mi nalazimo, prinosi se kreću i do 9 tona po hektaru. Jedan od najviših prinosa je u Crepaji, što pokazuje zbog čega je u tom ataru zemlja najskuplja. Negde smo dobili prinose oko 6 do 6,5 tona po lancu, što bi bilo nekih 11 tona po hektaru otprilike. I cena polako je počela da raste. Evo, trenutno ove nedelje se kreće kod otkupljivača od 15 do 15,5 dinara plus PDV. Tako da za sad se odlučujemo za neko čuvanje na lageru. Razvoj kukuruza ove godine pratili su manjak vlage tokom nicanja biljaka kao i visoke temperature u vreme oprašivanja i zrenja. Kada je krenulo prašenje metlice, kada je krenula oplodnja svile, gde smo u jednom periodu imali zaista izuzetno topao vetar i nekoliko dana i visoke temperature, gde je naravno biljka odbacila jedan deo roda i to se vidi na samim klipovima kukuruza. Sojom je na teritoriji Pančeva, Kovačice, Opova i Alibunara bilo zasejano 9.000 hektara, a prinos se kreće od 2,5 do 2,8 tone po hektaru, što je ispod očekivanog. Naš sagovornik iz instituta Tamiš kaže da je problem u tome što je na delu parcela zasejana soja kasnijeg zrenja, koja je loše podnela sušu, umesto da se proizvođači drže ranih sorti koje već godinama daju stabilne prinose.